Gradonačelnici Beograda i slovačkog grada Košica, Dragan Đilas i Richard Raši, potpisali su u Starom dvoru pismo o uzajamnoj kulturnoj podršci i saradnji. Košice su evropska prestonica kulture za 2013. godinu i svojim iskustvom žele da podrže Beograd u njegovoj kandidaturi za evropsku prestonicu kulture 2020. Grad koji se tituli Evropske prestonice kulture nada 2020. i onaj koji će 2013. to i biti. Ono što su uspele Košice, ovaj tim nastoji da ostvari za Beograd. Na tom putu slovački grad pružit će nam svu svoju podršku. Dnešnim potpisom zahvaljujemo spolupracu među... Današnjim potpisivanjem želimo ne samo da uspostavimo saradnju u oblasti kulture, već i da podržimo stremljenje Beograda da 2020. godine dobije titulu Evropske prestonice kulture. Za Beograd i Srbiju, naravno za kulturu Beograda i Srbije, ovakva jedna kandidatura i verujem pobeda, odnosno dobijanje ovog statusa puno znači, ali ne samo za kulturu, nego i za Srbiju, koja je definitivno rešila da hoće da bude deo Evropske unije. Činjenica da možemo da dobijemo već sad titulu da smo prestonica kulture Evrope, znači da smo mi zaista deo te Evrope. Osvajanjem titula Evropske prestonice kulture 2013. slovački grad, poznat po svojoj industriji, nada se razvoju ekonomije i poboljšanju finansijskog statusa. Raduju se međutim i onome što će najznačajniji evropski projekat u toj oblasti doneti, a to je unapređenje reputacije Košica od industrijskog do grada kulture. Za njih veliko iskustvo značiće i nam. Beograd skuplja podršku da 2020. i sam bude evropska kulturna prestonica. I da li smo u istoj temi, potpredsednik organizacionog odbora projekta Beograd 2020, Marko Maršićević je gost studija B. Dobroveče i dobrodošli u Vesti 7. Evo, videli smo, ovaj izveštaj Košice su, dakle, 11. grad koji je Beogradu dao podršku za Evropsku prestonicu kulture. Šta je trenutno najvažniji posao u tom projektu? Pa za nas je danas veliki dan, kao što je svaki dan kada dobijemo neku podršku iz Evrope bitan za ovaj projekat. Naime, u prethodne tri godine, a podsjetit ću vas da je praktično 2009. godine na inicijativu odborničke grupe LDP-a u Gradskoj skupštini ovaj projekat pokrenut. Mi smo puno toga uradili, pre svega tu mislim na ljude u organizacionom odboru koje je Skupština grada imenovala, kao i na jedan mali tim koji uporno radi na ovom projektu. Znači, 11 gradova je podržalo Beograd, Košice su 11. grad, pre toga je bila Atina, 6 gradova iz regiona i još 4 grada iz Evrope. To je značajno zato što to daje punoću ovom projektu i praktično sve naše napore i čitav onaj rad koji mi ulažemo u sam projekat dobija na značaju zahvaljujući ovim podrškama. Ono što hoću da kažem sada to je da je za 3 godine puno toga urađeno, da smo mi sada u procesu iščekivanja nove odluke. Odluka, ako se ne varam, biće doneta u drugoj polovini ove godine. Šta Beograd mora još da uradi da zaista i postane Evropska prestonica kulture? Ja ću vam reći šta je zadnje. Praktično, nama su ljudi u Evropskoj komisiji i Komisarijatu za kulturu rekli kada smo se poslednji put videli sa njima u Mariboru, na otvaranju Maribora 2012, gde smo mi jedan od partnera u tom projektu, da smo mi kao projekat praktično sve učinili što je moguće, makar što se njih tiče. Znači, oni znaju za nas, znaju da radimo 3 godine, smo uporni u tome što radimo i da praktično sada ostaje samo da čekamo tu odluku. Mi smo, po onome što znamo, nezvanično, vrlo, vrlo ozbiljan konkurent, ali to sad zavisi, naravno, od novih pravila. Do sadašnje pravila su definisala po ovom zadnjem, praktično iz 2006. da samo gradovi iz Evropske unije mogu, ali kako sada mi čujemo, moći će države i gradovi koji su u statusu priključenja Evropske unije da budu takođe kandidati. Koje su to neke prednosti Beograda, na čemu moramo još da radimo? Beograd svi doživljavaju, naša iskustva u gostovanjima u Briselu i ostalim evropskim gradovima jesu takva da Beograd svi zaista doživljavaju kao dinamičan i grad koji ima veliki potencijal. Ljudi vole da dolaze u Beograd. Ono što je naša želja, ono što pokušavamo da uradimo u ovom procesu, to je da nekako podignemo to što imamo, da se bolje organizujemo, da bolje predstavimo Beograd, da ne pričamo o kulturi samo u nekim, da kažemo, vremenima koja nisu ona kao što su predizborne i tako dalje, nego da pričamo u kontinuitetu i mislim da smo to uspeli. Da podignemo javni sektor, uravnotežimo sa privatnim i NGO sektorom, znači da na jedan način uvedemo ono što je bitno za razvoj Beograda i razvoj kulturne ponude, ako hoćete i Srbije, u jedan evropski kulturni model. To je cilj ovog projekta. Hvala vam što ste bili gost Vesti 7 i očekujemo svi pozitivnu odluku svakako. Hvala vam.
Marko Maršićević, potpredsednik organizacionog odbora projekta Beograd 2020, bio je gost Vesti u 7.